mesto od kuće, porodične kuće predsednika Republike, veću količinu naoružanja, to svakako nije šala. I to je svakako nešto što je ozbiljno i za bezbednosne službe i za, naravno, ministarstva koje se bave i zaštitom predsednika, ali uopšte zaštitom bezbednosti. I čuo sam više puta tu medijsku konstrukciju, jer to treba da služi i ponavlja se ta mantra, to vam je kao ono kad kaže vi ste 6 godina na vlasti, mi 5 godina na vlasti. A sad je kaže, stalno ste pominjali državni udar. Nikad u životu nismo pomenuli državni udar. Nismo izgovorili državni udar. Ali to služi dobro, to služi dobro, i onda će nam neko reći, ali to je pisalo u novinama. Pa znate šta je sve pisalo u raznim novinama? Pa kad bi sad počeo da citiram šta je pisalo u raznim novinama, tako bi mogli do jutra da razgovaramo, ako mislite da je to ozbiljan način razgovora. Ja hoću. Evo da vam pokažem šta sve piše u novinama. Ali ono što jeste važno, da se svakom ovakvom slučaju poklanja maksimalna pažnja i bezbednosne službe rade istragu. U ovom konkretnom slučaju je saslušano više stotina lica. Šta je sve urađeno, dokle je sve stiglo? Ja ne mogu da vam govorim svaki detalj, ali mi već godinama, za razliku od nekih prošlih vremena, kada su, nisam siguran da su bezbednosne službe u punom obimu i kapacitetu uopšte razumele, pošto mora se sagledava regionalno, postojanje organizovanih kriminalnih grupa, njihov nastanak, koordinaciju, organizaciju i ulogu njihovih pripadnika sa naših prostora i u transportu droge iz Južne Amerike do Španije i distribuciju u Centralnoj Evropi, puteve tog novca, kao i naravno distribuciju tog novca u legalne tokove i pranje novca, pa i u našoj zemlji. I to se događalo mnogo godina, bez ozbiljnog odgovora države. I opšte pitanje, nisam siguran, ne mogu da kažem, jer ne želim da kažem ništa loše o mnogim profesionalcima u policiji, ali mi se čini da mnogi nisu bili opšte svesni dubine te organizacije i nisu imali opšte jasnu ideju, bar sam to ja zaključio kada sam postao ministar, nije bilo jasna ideja kako da se tom sistemu suprotstavi. Danas je u tom smislu situacija promenjena. Mi danas u saradnji sa mnogim službama u, da kažem, regionu i u Evropi, pa i naravno s Sjedinjenim državama, mi imamo dobru komunikaciju sa tim bezbednostnim službama upravo zato što ti pojedinci putuju te zemlje, ostvaruju bezbednostne interesantne kontakte, rade na svem onome, da sad ne bih uzimao vreme. Dakle, mi danas kao država imamo jasnu sliku ko su pripadnici pojedinih organizovanih kriminalnih grupa. Oni danas nisu takva vrsta bezbednostnog rizika po građane Republike Srbije, jer mi to ne dozvoljavamo. Oni ovde ne mogu mirno da šetaju. Mi im ne dozvoljavamo ni 5 minuta odmora u kafani. Ne dozvoljavamo im. Policija ih hapsi, pretresa, ide na njihove kuće, ide tamo gde se kreću, zaustavlja njihove automobile, otvara ih, pretresa svaki milimetar. Ne želimo da im pokažemo da oni u Srbiji, kao što su nekad mogli da voze crne džipove, niko smeo da ih zaustavi. Danas ih i te kako pritiskamo. E, i danas ih i hapsimo. Pogledajte broj, ali ozbiljni, pričamo o ozbiljnim pripadnicima i ono što mi danas nazivamo kavačkim i škadarskim klanom, pogledajte ozbiljnim pripadnicima koji su u poslednjih godinu ili 2 dana, koji su privedeni, i jednog i drugog klana, i oni za koje se smatra da su ozbiljniji pucači. Ja ne mogu da uhapsim čoveka za koga nema trenutno dokaza. Ne može policija, ne može tužilaštvo. Prosto ljudi to ne mogu da urade, ne bi bilo zakonito. Mogu da se privedu zbog nečega, ali ti ljudi bi bili oslobođeni, to bi samo nanelo štetu Republici Srbiji. I kao što znate, neki od slučajeva koje ozbiljno pratimo, moraju da se prate i po 6 meseci, po godinu dana, pa i ako treba i 5 godina, da se dođe do onih koji su nalogodavci i izvršioci. Ja sam i tada rekao, ako se sećate kad smo predstavljali taj slučaj i kada smo u javnosti dali osnovne podatke, da nije moguće u svakom slučaju, da je ovo vrlo složen slučaj, jer smo očekivali da će biti veoma teško pronaći nekog koje to oružje tamo ostavi. Dakle, oni su to uradili svesno. Ja ne mogu da tvrdim da li je to bilo upozorenje, da li je to bilo ostavljeno sa namerom da se sačeka ili Aleksandar Vučić ili neko članova njegove porodice. Dakle, dosta spekulacije u tom smislu koje ćemo moći da razrešimo tek kada budemo imali celu mrežu rukama i da faktički saznamo. Pitanje je da li ćemo to moći. Ja ne tvrdim da mi imamo sva rešenja i da imamo odgovore na sva pitanja. Ali vam kažem, potpuno odgovorno, ni u jednom trenutku, voleo bih da se tako nešto nikad nije desilo. Kao ministar unutrašnjih poslova,
Kao prijatelj Aleksandra Vučića voleo bih da se tako nešto nikad nije desilo, da uopšte ne razmišljam o tom. Ne njemu, nikome, ni jednom čoveku u Srbiji. Kad bih vam pokazao, ovde imam spisak bar 50 prijava, različitih prijava ljudi, novinara i ljudi iz javnog života koje smo razotkrili, procesuirali, pronašli počinioce, podneli krivične prijave, za mnoge su sudski postupci u toku. Nikada ne govorim, ne iznosim u javnost tu vrstu podataka o ljudima koji su trenutno bezbednostno ugroženi, jer time razmišljamo i o naoružavanju njihove bezbednosti. Ali hoću da vam kažem, radi policija, intenzivno radi i rešavaju se mnogi slučajevi. Da li se reši sve? Ne reši se sve. Ne rasvetla se sva krivična dela. Ali se razreši i rasvetli mnogo, mnogo više nego ranije. Đorđe Vukadinović. Da. Zahvaljujem. Ne smijem ja da policija radi, ne smijem da ima mnogo dobrih profesionalaca u policiji. Ja samo govorim o jednoj vrsti zloupotrebe, medijsko-političke zloupotrebe sa inače siguran sam savjesnim radom policije ili barem najvećeg broja ljudi u policiji. I u tom smislu ne mogu da ne osvrtim na te naslovne strane, ne opet mojih privatnih ili opozicijih novina, nego listova i medija koji slove kao neka vrsta neslužbenih, službenih glasnika aktualne vlasti, gde se licitiralo, ne sumnjalo, nego napred licitiralo, sprečen atentat na premijera, spremili atentat na Vučića, Zoranom hteli da ubiju Vučića, Vučića Zoranom hteli da raznesu on sokaku, ubica došao iz Bosne, i tako dalje, i tako dalje. Ako nađu DNK, znači da je bio atentat. Vučića gađali stranci, i tako dalje. A onda dobijemo odgovor i od vašeg ministarstva i od ministarstva pravde, uzeti rečeno savestan i dobar odgovor. Vidite se da se neko potrudio oko toga, nije samo na kofrlje, kao što često znaju da budu ti odgovori, gde kažu da da tužilaštvo je saopštilo da sagledajući i ocenjujući rezultate svih preduzetih radnji, utvrđeno je da nema dokaza da je izvršeno bilo koje krivično delo za koje se gonjenje preuzima po službenoj dužnosti. Dakle, nema ništa od toga. Pri tome ste vi obavestili koliko ste ljudi saslušali, uzeli uzoraka DNK. To je što se tiče toga. Znači, neodgovorno dizanje panike, naravno treba svaku pretnju ispitati prema bilo kome, a pogotovo prema najvažnijim državnim funkcionerima. Druga stvar. Gospođo Brnabić, vi ste rekli, ja se slažem da je Kosovo, kao što je pokrajina u Srbiji. Pa ako je tako, ja zaista ne znam u kojoj mi realnosti živimo, da li vi hoćete da kažete da su se srpske sudije i tužioci zakleli, položili zakletvu na ustavu Kosova ili na ustavu Srbije? Ili na ustavu autonomne pokrajine ili na ustavu, ono nečega što se smatra nezavisnom državom? Ne mora Miroslavljevo evanđelje, ne mora na Miroslavljevo evanđelju, kao što je ovde se zaklinjalo. Neka bude samo na ustavu Srbije. Naravno da ne. Oni su položili zakletu pred predsednikom nečega što se zove nezavisno Kosovo, što ima svoje institucije, i oni su prešli iz jednog pravnog sistema u drugi pravni sistem. To je ono što je problem. Ja sam imao pitanja, naravno, i za gospodina Ivice Dačića, on je otišao, tako da to preskačem, ali moram barem evo malo vremena da pomenem gospođu Zoranu Mihajlović, da ne spadne da je ona zapostavljena. Neću o tome da li ljudi žive bolje ili gore, svako oseti i zna da li žive bolje ili gore, kao što i svako ima sud o tome da li su mediji bolji ili gori. Ali vi ste, gospođo Mihajlović, potpisnik, ako se ne varam, ugovor o Beogradu na vodi. Vi ste potpisali ugovor na Beogradu na vodi. Njega potpisao Aleksandar Vučić, nego vi. Pa vas pitam prosto i po tome, kako stoji taj projekat, kako napreduje, ste zadovoljni realizacijom, je li trebalo je krajem 2016. godine da budu useljene neke kule, prve kule da budu useljene? Ja ne mojim očima verujem, ja nisam stručnjak za tu oblast, ali verujem i stručnjacima iz Akademije nauka i stručnjacima iz Akademije arhitekture da taj projekat od početka je problematičan. Poštujem vaš rad, odnosno rad na raščišćavanju terena, to podržavam, ali ne i ovo što se posle toga radi. Hvala. Zahvaljujem. Javili se ministar Lončar i Zorana Mihajlović. Prvo Zorana Mihajlović, pa ministar Lončar. Dobro. Evo ovako. Puno projekata smo započeli u prethodne, ne samo započeli, nekad projekata smo završili u prethodne tri godine i ja sa ponosom mogu da kažem da Srbija danas prvi put može da stane iza završenih, pre svega infrastrukturnih projekata, mislim tu na autoputeve i na održavanje puteva, prvi put na održavanje železničkih pruga, doći ćemo sve i do stanova i do Beograda na vodi. Ja ovde imam tabele koje pokazuju da svake godine, dakle od 2009. godine, na primjeru samo železnice,
nula kilometara piše u tabeli svake godine što se tiče održavanja tih pruga sve do 2014. godine. Znači, od 2008. do 2014. tadašnje vlade i ministarstva i železnice, kako god hoćete, jer mislim to je ipak jedan lanac, su nula kilometara rehabilitovale, rekonstruisale železničkih pruga. Od te 2014. godine stvari se zaista menjaju, preko 200 km pruga je rehabilitovano, rekonstruisano i mi počinjemo između ostalog ove godine i brzu prugu. Što se tiče Beograda na vodi, dakle da krenemo na ono što mislim da prvo svi vide sada kada prolaze Beogradom, dakle te kule se i te kako vide. Neću da uopšte govorim, pošto smo toliko puta pričali o tome kako izgledao taj deo Beograda. Ajde potpuno da to stavimo sa strane. Ajde samo da posmatramo ono što se zove jedan projekat Beograda na vodi. Ja stvarno ne znam da li iko može da bude, bilo da živi u Beogradu ili ne živi u Beogradu, bilo da je pozicija ili opozicija, da bude protiv infrastrukturnog projekta. To je isto kao kad je Vuk Jeremić rekao da je protiv autoputa Niš-Merdare-Priština. Za mene je to ludilo. Znači, to je, ne postoji bolja stvar za jednu državu od toga da gradi i ulaže u infrastrukturu. Od stanova, zgrada, puteva, autoputeva, pruga, novih pruga, brzih pruga. Dakle, ne postoji. Vi pretpostavljam da to treba da znate. To je nešto što pokreće privredni rast jedne zemlje. Znači, Beograd na vodi, te kule koje se grade, idu svojim faznim tokovima, onako, svojim fazama onako kako je i planirano. Ono što ja mislim da je dobro, na tim projektima rade domaće kompanije pre svega. Imate energoprojekti, veliki broj podizvođača. Imate i srednje preduzeće i manje preduzeće. To je kao i na svim drugim infrastrukturnim projektima, to je veliki zamajac za privredu. Dakle, kad imate od preduzetničke radnje do nekog srednjeg i velikog preduzeća, to znači da ti ljudi koji ranije prethodnih 10 godina nisu imali dovoljno posla, danas kroz te projekte koje država, dakle, stvorila uslove za tako nešto, mogu da rade. Rezultat toga i Beograda na vodi, i puta, i železnice, i svega što sam pomenula, jeste da vam je danas udeo građevinarstva u društvenom brutu proizvodu preko 6%. Bio je 4,4% kad smo napravili, odnosno kada sam postala ministarka građevinarstva i saobraćaja. Prema tome, stvari idu onom dinamikom koja je planirana, da ne govorimo isto i o železničkoj stanici, o zmeštanju zgradi, o svemu onome što su prateći pravljanje projekta, tehničke dokumentacije i tako dalje. I zato meni nije jasno zašto, kako je moguće da bilo koliko od nas ima nešto protiv jednog infrastrukturnog projekta. To je dobro za nas, to je dobro za svakog radnika u ovoj zemlji. Ne bismo imali taj pad nezaposlenosti koji danas imamo, a on je evidentan. To nije samo statistički podatak, da, to jeste podatak, ali je činjenica da od 26,7% danas imamo ovog meseca 11,7% nezaposlenosti. To je ista ona metodologija Republičkog zavoda za statistiku koji je bio i pre 5 godina, koji je i danas. Prema tome, ja sam zadovoljna dinamikom ne samo Beograda na vodi, nego i ostalih infrastrukturnih projekata. Sve što možemo kao država da učinimo i grad Beograd, ako pričamo o ovom projektu, da stvorimo uslove da se grade i zgrade i stanovi, mislim da to treba da radimo. Kao što smatram da sve što treba da uradimo od uslova za investiranje, da nam dolaze, znači da i domaći i strani investitori ovde otvaraju fabrike, treba da radimo. Zato što tih 55 fabrika otvorenih duž koridora 10 i 11 nisu otvoreni zbog toga što je neko silno odlučio da to bude Srbija, nego zato što je ova zemlja stvorila uslove, stvorila infrastrukturu i već sve ono što ide uz to. Hvala.